Pristupna beseda profesora Radaka nosi naziv Karotidna hirurgija 360 sekundi samoće. Karotidnom hirurgijom bavi se 30 godina i za to vreme je sa svojim timom mnogo postigao u toj oblasti. 360 sekundi to je zapravo posveta trenucima koje hirurg provede sa klemovanom arterijom. Oni trenuci u kojima moramo da budemo potpuno skoncentrisani, posvećeni onome što radimo, jer smo vezani dvostruko, za razliku od nekih hirurških oblasti. Nije dovoljno samo da operaciju uradimo tehnički savršeno, nego je moramo da je uradimo u vremenskom limitu. To je jedna vrsta dilatiranog vremena koje mi doživljavamo. Kad završimo recimo operaciju, ja pitam anesteziologa koliko je trajalo, on kaže 7 minuta, a meni se čini da je prošlo 2 sata. Akademska beseda poseban je trenutak, jer ceo život i karijera staju u tih 15 minuta koliko traje obraćanje javnosti, kaže ovaj redovni profesor hirurgije na Medicinskom fakultetu u Beogradu od 2004. Pokušat ću da na neki način možda više svoje deci kažem neke stvari koje će možda ozbiljno shvatiti ako ih čuju sa te pozornice. Iza njega stoji 497 objavljenih naučnih radova i još 100 koji su referisani na raznim stručnim sastancima i kongresima u zemlji i inostranstvu. Iako se nalazi na vrhu intelektualne piramide, ne osjeća se usamljeno. Što se više radi u struci, to je čovjek manje sam. I ja sam jako ponosan na to što smo pokretajući vaskularnu hirurgiju, naročito karotidnu hirurgiju, uključivali ljude iz Vinče, iz Londona, iz različitih centara sveta, što smo razmenjivali iskustva, družili se, zajedno pisali radove, publikovali i to je ono što ću ja pokušati da prikažem, da zapravo ništa nisam uradio sam. Već 16 godina vodi tim vaskularnih hirurga Instituta Dedinje, koji godišnje uradi 2000 arterijskih rekonstrukcija i 300 endovaskularnih intervencija, a Radak 600 velikih vaskularnih rekonstruktivnih operacija. Ja sam dete sa sela, moji roditelji su zemljoradnici i ja sam zaista prošao put od toga da vozim traktor, da provedem leto u poljskim radovima, do toga da se sad nalazim u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti. I ponekad mi to izgleda nestvarno, zato što treba mnogo i volje i sreće da se dotle dođe, a ponekad mi to izgleda prirodno, jer sve što sam radio bilo je zaista pokušaj da budem dobar hirurg. Iako ima karijeru svetskog ranga, Srbiju nije nikada planirao da napusti. Srbija ima nešto filigransko što nigde ne postoji, stvarno. Mislim da ovoliko talentovanih ljudi, lepih momaka i devojaka nema nigde, iskreno. I mislim da je potrebno samo nekoliko godina da to pokrenemo. Samo što smo imali nesreću da budemo stalno opterećeni prošlošću, ratovima, krizama i mislim da ovaj narod zaslužio bolje. O hirurgiji kaže da je ljudska stvar jer se dešava među ljudima i podrazumeva davanje, poklanjanje, učenje, opraštanje.